Dragi prijatelji, dragi gledalci televizije Hram Pomaže Bog, nalazimo se na jugozapadu naše lepe domovine, vrlo blizu Kosova i Metohije, na jednom mnogo lepom prirodnom mestu. Eto, dolazeći juče na ovo mesto, više puta sam izgovorio da je, ako postoji raj na zemlji, da to jeste ovde. Dolazeći iz Beograda, gde je ovih dana jako toplo, zagušljivo, naša crkva se moli, eto, i za blagorastorenje vazduha i za izobilje plodova zemaljskih. Stvarno jeste ovde blagorastorenje vazduha. Vidite da smo obučeni u dugačke rukave, prilično je ovde i sveže, osvežilo je, što bi se reklo. I maltene netaknuta priroda, izobilje plodova zemaljskih, pečuraka, jagoda, žirova, predivnih ptičica, leptira. To jeste ta neka prirodna dimenzija. Ali mi smo ovde na prvom mjestu došli iz takozvanih nadprirodnih razloga. Pa eto, dragi Darko, reci gledalcima gde si nas doveo. Da. Želja mi je bila da sa tobom, ali i sa svim našim gledalcima, podelim jedno moje ogromno oduševljenje jednim meni veoma značajnim mestom, mestom mog duhovnog preobražaja, mestom mog duhovnog rođenja, i nadam se da će ono što budemo imali prilike ovde da im pokažemo biti neka vrsta podsticaja da dođu i da posete ovo čudesno mesto i da ovde i oni pronađu možda nešto od onoga što sam ja nekada davno ovde uspio da pronađem. A u pitanju je manastir Crna reka. Ona se nalazi tu odmah iza nas. I mi smo želeli da vam otkrijemo makar delić one tajne, makar delić one lepote koje je ovo čudesno, skriveno, tajanstveno mesto ovde čuva, i da vas na neki način prizovemo da posetite ovo mesto i da osetite kakva se zapravo duhovna lepota ovde krije. Manastir se nalazi otprilike 350 km od Beograda, na tromeđi Crne Gore, Kosova i Metohije i ovog užeg dela Srbije, ako to mogu tako da kažem. Nalazimo se na prostoru Ibarskog Kolašina, a ovaj manastir ovde predstavlja to skriveno, mistično srce ovog kraja. Manastir Crna reka je srednjovekovni manastir o kome se ne zna baš puno, odnosno, da budem malo precizniji, o njegovom nastanku se ne zna baš puno. Zapravo, postoje različite svedočanstva o tome kako je manastir nastao i koga je podigao. Recimo, po jednom svedočanstvu, manastir je postojao još u Nemanjićko doba i smatra se da je Sveti Sava, prenošeći mošti svog oca, Svetog Simeona Mirotočevog, prolazio vuda i da je svakako posetio Crnu reku. Po drugom shvatanju, ovaj manastir je podigao arhijepiskop Danilo, a po nekom mišljenju manastir je nastao nakon Kosovske bitke, to znači krajem 14. ili početkom 15. veka. Opet pak, neki drugi smatraju da je manastir nastao dosta kasnije, odnosno krajem 15. ili početkom 16. veka, a neki su opet ubeđeni da je manastir osnova Svete Joanike Devičke. Dakle, o tome kako je manastir nastao ne zna se. Nemamo nikakav podatak koji bi mogao da nam to posvedoči, ali znamo sigurno da je manastir bio u vreme Svetog Joanike Devičkog ovde, da se Sveti Joanike Devičke ovde podvizavao i da je ovde, proslavivši se, pokušao da i okupivši zapravo grupu monaha na ovom mestu, želeći da pronađe neko skrivenije mesto od ovog ovde, otišao u Devič i nastavio svoj molitveni podvig tamo. Vidite da je manastir specifičan, jedinstven, poseban. Vidite da je kao lastavičje gnezdo zalepljen za ovu stenu. Po svemu je drugačije od onoga što ste mogli vidjeti na nekom drugom mestu. Ali ta njegova spoljašnja lepota i neobičnost su samo, da kažem, površina i bleda senka onoga što se zapravo krije iza ovih divnih zidina. Zapravo, sva lepota, sva posebnost ovog mesta se krije u
toj svetosti onoga što ona krije u samom sebi. Pre svega, dakle, ono što je posebno jeste ta divna manastirska crkva u kojoj ćemo kasnije ući. Ovde su i mošte Svetog Petra Koriškog i taj ambijent, prisustvo blagodati Božije, prisustvo živog Boga ovde na ovom mestu, tu prisustvo Svetog Petra Koriškog, čije se mošte ovde čuvaju od, kako se pretpostavlja, 16. veka ili krajem 16. početka 17. veka zapravo, daju ovom mestu jednu posebnu dimenziju, jednu posebnu čar. Ono što sam ja ovde doživeo dolazeći u godinama koje su za nama na ovo divno mesto, jeste tako da je to bukvalno neprepričivo. Na ovom mesto je na mene i na moj život uticalo veoma puno i neki način je dao jedan ogroman posticaj za moj dalji duhovni razvoj u životu. Inače, Crna Reka je jedno mesto koje je privlačilo i danas privlači veliki broj ljudi. Privlači one koje žele da steknu potpuno novo duhovno iskustvo, koji žele da neki način budu učesnici u toj tajni susreta čoveka sa Bogom. Naravno, pričali smo o tome i na časovima i veronauke i tako, da je zapravo svaka crkva zapravo to mesto susreta, da je svaka crkva sveto mesto i da se po tome ovo mesto ne razlikuje ni po čemu drugom, bilo koje crkve parohijske u kojoj živimo ili nekog drugog manastira. Međutim, sav ovaj ambijent, sva ova priroda koja nas okružuje, koja je bukvalno fascinantna, samo ovo mesto, prisutite Svetog Petra Koriškog ovde, zapravo daje jedan poseban ton, jednu stvarno posebnu atmosferu koja na jedan specifičan način utiče na dušu svakog čoveka koji dođe ovde, na svakog posetioca i daje nam poseban posticaj jednom, da kažem, duhovnom preobražaju. Taj duhovni preobražaj je ono što je zapravo ključ ovog divnog mesta. Taj, dakle, duhovni preobražaj je nešto što se ovde desilo mnogobrojnim ljudima. Ja sam svedok prvo svog ličnog preobražaja, ali sam svedok i preobražaja mnogobrojnih ljudi koji su dolazili ovde obremljeni različitim problemima, ili su bili bolesni, ili su imali nekih unutrašnjih problema, a ovde su pronalazili utehu i uspeli su da pronađu jedan potpuno novi posticaj za sagledavanje sopstvenog života, sagledavanjem ne samo sopstvenog života, nego jedno posticaj za sagledavanje sveta i realnosti ovog sveta na potpuno drugačiji način. Ono što ostavlja najdublji utisak na čoveka današnjice, eto, pa i na mene, to je jedna stvarno velika uteha koju ovde može da nađe čovek u svakom smislu te reči. Kada pričamo o čoveku, možemo da ga, eto, da kažemo, da ga stavimo na te neke tri ravni, duhovnu, duševnu i telesnu. Današnji čovek stvarno strada na niz načina, svaki čovek strada, ali eto, mi živimo u jednom vremenu velikih i ubrzanih promena. Ono što odlikuje ovaj ambijent, ovaj manastir, ovu svetinju, da je on kroz vekove doživljavao određene promene, ali oni su stvarno gotovo neprimetne. Kao što vidite, crkva se nalazi maltene u steni i ranije ovaj mostić nije postojao, kao što nije postojao ni ovaj konak, ali u pitanju je neki interval od jednog veka. Ono što se nalazi van zidina, van prostora manastira, su novi konaci gde smo mi danas prespavali, gde smo se poslužili i stvarno postoji mogućnost, eto, danas da veliki broj ljudi iz sveta dođe, boravi ovde, poseti manastir, prespava, ukrepi se, obeduje i to jeste možda glavni smisao našeg dolaska ovde. Mnogo više od reči govore slike. Govori ova priroda ili ova crkva i kasnije mošti i koje ćete videti, mnogo je bitnija atmosfera i stvarno Gospod i kad govori o iskustvu Carstva Nebeskog, govori dođi i vidi. Ovo je tiho mesto,
mesto molitve, mesto tog, kao što sam rekao, tog mističnog susreta čoveka sa Bogom, ali i mesto susreta čoveka sa samim sobom. Upravo to je ono što današnjem čoveku toliko nedostaje, a to je da bude u tišini, da bude u jednoj vrsti molitvenog razgovora sa Bogom, ali i da negde bude kazave u nekoj vrsti duhovno ravnoteže i sa samim sobom, da pronađe negde neku svoju misao koja mu je nedostajala, pronađe neki unutrašnji glas koji će mu dati snagu i posticaj da svoj život sagleda na drugačiji način, da svoju prošlost i svoju budućnost doživi na jedan potpuno nov i, nadam se, istiniti način nego do sada. Svetinja Crnorečka jedno vreme i u našem ovom momentu života bila na neki način zapostavljena, ali ona opet se na neki način dolazi u fokus pažnje i eto mislim da je od velikog značaja mi radeći u školi kao nastavnici možemo da pričamo i doživljavali smo ranije i te neke izlete i ekskurzije postoje u nastavi. Idealno mesto za neki izlet, ekskurziju, izlazak iz vreve gradskog života jeste ovaj manastir. Inače, neki istorijski još momenti koji su važni, da je ovaj manastir koliko god bio na neki način i skriven, on je vrlo često bio utočište i za one bogočežnjive duše, pa bio utočište i za našeg kralja Stefana Prvovenčanog, čije su mošti ovde par godina bile skrivene kada je bila najezda Osmanlija. Inače, manastir se stvarno nalazi na jednom vrlo specifičnom mestu i vrlo malo u toku dana ovde ima sunca. Ono što kamera sad ne može da zabeleži, to je jedan planinski usek koji se nalazi ovde sa desne strane i sunca jako malo ima u toku dana što se tiče tog nekog horizonta, ali to ne umanjuje doživljaj svetlosti i te unutrašnje i duboke radosti i mira koje nudi ovo mesto. Eto, stvarno, da ponovim gospodnje reči, dođite i vidite. Crna Reka vas stvarno čeka u jednom stvarno svom uvek prisutnom duhovnom sjaju. I malo pre što rekao ovo duševno i telesno, stvarno, mnogo je danas različitih tih telesnih iskušenja. Ovde je jedna netaknuta priroda, ovde je jedan mir koji stvarno potpuno prevazilazi svet u kojem mi živimo. I eto, govorio sam ovde dolazeći juče kao da smo promenili univerzum. Stvarno vam od srca želim da dođete i da vidite. Ja vas pozivam da sada zajedno sa mnom i sa Dragorom uđemo i da vidimo zapravo šta se to krije iz ovih zidova koji su sada ovde iza nas. Želim da vam pokažem i dve prostorije ovde u Crnorečkom manastiru koje su od velikog značaja. To je soba koja se podvizavao Sveti Joniki Devički u svoje vreme, a u naše dane Patrijarh Pavle, koji inače bio episkop Raško-Prizrenski, dolazeći ovde u Crnoreku, volio da boravi baš u toj sobi. Pored te sobice, koja je veoma mala, nalazi se i jedan molitveni kutak koji je posebno dragocen i o njemu ćemo reći nešto malo više kada uđemo unutra. Ovde se nalazi ta soba. Ja ne mogu da se uspravim jer je prilično niska. Odmah iznad se nalazi crkva, a odmah sa druge strane nalazi se
Ta jedna mala prostorija koja je zapravo neka vrsta kao male pećine u kojoj se povezavaju neki devički i koja je bila molitveno mesto koje je volao da posvećuje patrijarh Pavle. Ovo veličanstveno i istovremeno i zastrašujuće mesto je mesto velikog podviga, podviga Svetog Joanikije Devičkog, i ovde se nalazi njegova ikona, a po predanju, moleći se ovde na ovom mestu, Sveti Joanikije Devički je prokleo nekada, kako se zvala, Bela reka, odnosno potok koji protiče ovde ispod samog manastira, je nekada nosio naziv Bela reka, koji je zbog huka koji je stvarao, ometao molitveni, tihovateljski način života Svetog Joanikije Devičkog. I u nemogućnosti da se fokusira na molitvu, na svoj unutrašnji razgovor sa Bogom, Joanikije Devički je prokleo, rekao, prokleta bila Crna reka, on je prozvao Crnom rekom, a Crna reka je od tada po predanju postala ponornica. Ona ponire nekih 500 metara iznad manastira i 200-300 metara ispod manastira ponovo izvire. Međutim, ono što je najvažnije za ovo mesto jeste da je ovo mesto tišina. Mesto unutrašnjeg života, mesto unutrašnjeg dinamizma. Ovde je mesto koje je sklonjeno od očiju javnosti, sklonjeno od buke i metaža ovog sveta i mesto na kome se monasi podvizavaju, mole se Isusovom molitvom i ovde se odvija taj podvig čoveka sa sopstvenim strastima. Ovo je mesto gde se odvija ta unutrašnja borba čoveka sa sopstvenim slabostima. Ovo je mesto tog tihog jednog susreta čoveka sa Bogom. Ovo je mesto, rekao sam, zastrašujuće, jer ovde se na ovom mestu čovek susreće, pored susreta sa Bogom, susreće se samim sobom, i zastrašujuće je ono što čovek otkriva, kakav je on zaista u tom susretu. S jedne strane sa lepotom Božijom, a s druge strane sa sopstvenim slabostima koje se razotkrivaju. U priči koju sam malo ispričao vezano za to kako je Sveti Joanikije Devički proklao Belu reku, nazvavši je Crnom, i rekao da Crna reka stane, da ućuti, zapravo krije se jedna vrlo važna poruka za sve nas. A to je, Crna reka bi zapravo mogao da se uporedi sa bukom ovog sveta, sa bezbrojnim nepotrebnim informacijama, sa svim onim crnim mislima koje nam stalno ulaze u naš um, sa svim tim mnogobrojnim, bespotrebnim i nekada vrlo lošim rečima, mislima koje kao neki ogroman neho stalno prolaze kroz naš um i koji nam uopšte ne čine mogućim normalno sagledavanje ni nas samih, niti sveta u kome se nalazimo. Dakle, potrebno je da čovjek pronađe neki svoj kutak, neko svoje ovako mesto u kome će uspeti da pronađe mir, u kome će moći da sabere sobstvene misli, da očisti svoj um od svega onoga što se u njemu nakupilo, od svega onoga negativnog, od sve te buke, od svih tih šumova sa raznih strana, i da u tišini zapravo pronađe svoj unutrašnji mir, da nađe neki svoj unutrašnju ravnotežu i da kroz to, naravno, težu kroz taj mir, bude fokusiran na odnos. Ovde je fokus pre svega na odnos sa Bogom, a kroz ovaj odnos se zapravo izgrađuju svi ostali odnosi koje imamo sa ljudima oko nas. Dakle, potrebno je da mi pronađemo neko svoje ovakvo mesto u kome ćemo moći da se saberemo, u kome ćemo moći da očistimo svoje misli, da se pomolimo Bogu i da na taj način, izgrađujući svoj jedan zdrav odnos sa Bogom, izgrađujemo i zdrave odnose sa ljudima oko nas. Ovde, u ovoj maloj pećinici, ispusnici,
vidimo jednu brojanicu koja je ostavljena tu, ona je ovako tu simbolički, ali ako bi neki posetilac ili možda monah manastira želeo, mogu bi da je uzme u ruke i da izgovara takozvanu Isusovu molitvu brojeći je. Postoji predanje da onaj koji radi brojanice, eto imao sam i to iskustvo, taj sedmostruki čvor ne može nikako da se rasplete. I tajna Isusove molitve u stvari večita tajna ljubavi Božije. I kada pričamo o ovakvim mestima, imao sam prilike da budem i na Svetoj Gori, u Karejskoj isposnici Svetoga Save, kao i u gornjoj isposnici istog našeg velikog učitelja Save Svetog, u manastiru Studenica. Ta dva mesta podsjećaju na ovo mesto gde se sada nalazimo. I ono što treba da se kaže, eto, ponavljam opet, živimo u potpuno drugačijem vremenu, ali istina je uvek ista. Okolnosti našeg življenja se menjaju i mi ne trebamo da se zanosimo da možemo biti podvižnici takvog ranga kao što je bio Sveti Joanikije Devički ili Sveti Petar Koriški. Došli smo na mesto, eto, Joanikijevog podviga ili mesto gde se nalaze mošti Svetog Petra Koriškog. Ali eto, i sam pominjani, po mom dubokom umeđenju, Sveti Patrijarh Pavle imao je to trezvenje i tu mudrost da je pribegavao i zbog sebe i zbog paste svoje tim nekim trenucima neke unutrašnje osave. Pomenuo bih ovde dva naša grčka savremenika. Jedan je veliki svetitelj Porfirije i on kad je govorio o tim stanjima šta prolazi ljudska duša kad se susreće sa samim sobom i o tim borbama sa strastima, pogotovo u toj asketskoj literaturi mogu se pominjati i zli duhovi. Starac Porfirije je govorio da izgovarajući Isusovu molitvu i zagledajući se u Hrista, mi se u stvari zagledamo u dobro. I da je to možda najjednostavniji metod da čovek stvarno dođe do tog nekog svog sabranja i celovitosti zagledajući se u Hrista. I on govori, ako sav život predamo Hristu, to jeste i liturgijska molitva, svo ovo zlo na neki način će da nestane. Drugi čovek, isto Grk, koji naš savremenik, baš sam ovde boraveći sinoć u manastiru i gledajući biblioteku manastira Crna Reka, našao sam na tu knjigu, zove se, preziva se Kornarakis. On je inače psihoterapeut, Grk i pobožan. Napisao je knjigu Psihoterapija ili Pogled iz pustinje. I on u toj knjizi kaže da u stvari ti pustinjaci, kao što je bio Joanikije ili Sveti Petar Koriški, oni bežali su od sveta i dolazili su u ovakva jedna mesta, ugledajući se na nekadašnje pustinjake koji su stvarno išli u pustinje tadašnjeg vremena, to je prvi vek hrišćanstva, prvi vekovi nastajanja monaškog života, ali današnji čovek skoro svaki je pustinjak. I šta tu kaže ovaj grčki psihoterapeut? Da mi živeći, kao većina nas, u metropolama, u gradovima, mi smo u stvari suštinski negde pustinjaci. Evo, baš i u ovim nekim posljednjim vremenima ovih iskušenja, epidemije, pojavljuje se i taj termin takozvana distanca ili socijalna distanca. Mi smo svi negde u nekoj vrsti, da kažem, ove civilizacijske pustinje. I opet to jeste na nama negde i izazov, a opet s druge strane i mogućnost da u tim svojim malim pustinjicama, da li su to naši stanovi ili neka gužva u saobraćaju, neki naši susreti, možemo ipak, jer Gospod neće dati da se iskušavamo više nego što možemo da izdržimo, dođemo do tog trenutka, čak živeći u gradu i nekoj gužvi i metežu, ugledajući se na naše svetitelje i na njihovu veliku borbu, da dođemo tih trenutaka suočavanja negde sa samim sobom i da tu pustinju preobrazimo u crkvu. I ista knjiga, još jedna knjiga od tog Kornarakisa, zove se Šizofrenija ili asketizam. U tom nekom smislu, šizofrenija je jedan psihološki termin za određenu vrstu bolesti, raspolećenost ljudskog bića ili neka podvojenost ličnosti. To su psihološki termini.
ovi ljudi, kao što su Sveti Joanik ili Sveti Petar, nisu baratali sa tim pojmovima, njihovo obrazovanje ili njihova elokventnost ili govorljivost nije bila kao što je govorljivost današnjeg čoveka, mnogo informacija, mnogo novih reči, ali oni suštinski su isceljivali na prvom mestu svoju dušu, a onda i mnoge ljude koji su gledali u njih svojom tišinom, svojom sabranošću. Znači, suština je opet u celovitosti i koliko god da čoveku bude teško i ono što je govorio, eto, ovih dana, slušajući njegovu svetost patrijarha Porfirija, da u stvari jedna od možda najvećih iskušenja današnjeg čoveka je ta neka depresija ili neko beznađe. Nema razloga za to. Crkva i dalje postoji. Ovi ljudi koje pominjemo i eto, koje slavimo i došli smo im ovde u goste, i Sveti Joanik i Sveti Petar, su ipak, jako su živjeli kao usamljenici i pustinjaci, bili u zajednici sa svima svetima. Imamo crkvu i danas i u gradovima, imamo liturgijsku zajednicu, a imamo mogućnost da se, eto, zahvaljujući ovakvim uzorima, sabiramo negde i sami sa sobom i isceljujemo svoje duše, prinoseći, ako ništa drugo, makar, eto, svoje slabosti. Biti svestan svojih slabosti, ali u toj slabosti ne očajavati.